Hadi bir cevap. Hadi. Dit. Dit mana? Dit. Mana na? Dit. Hai mana sih kamu? Hadi. Video aku. Hadi. Hadi aku mana sih kamu hadi. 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 Hadi tati hadi kamu hadi mana? Hadi aku mau cin kamu. Nih. Ada benar kaki ya wai. Joker. Joker. Enggak. Да. Теперь, да, лепи. Дай мазуцку. Нема плакати. Види, нема тебе. Ти си лепи, да. Ти си една лепи куча. Зуле, Зуле, оди. Зуле, да видим. Зуле, чао, Зуле. Šta ti radiš? Šta ti izvodiš? Da vidimo ovog starog, ko spava. Spava. Ti ćeš da ga diraš. A ti ćeš da ga gnjaviš. Jeli? Znam ja da ćeš ti sve da pobrljaš. Ti ćeš da napraviš opšti haos. Ti ćeš da napraviš opšti haos. Ti ćeš sad ovdje da napraviš gluposti. A ja ću tebe malo da diram. Ja ću tebe malo da diram. Da te malo nerviram. Da te malo nerviram. Evo ovako ću ja tebe malo. Draga mala. A nećeš da se besiš sa mnom. Nećeš da se besiš. Odi, idi. Gdje ću moje cuce moje? Gdje ću? Gdje ću moje male, lepe, rođene? Drage moje kucile, to se igraju, to se liđu. Vidi, vidi. Lijepe moje 4 ili 5. Vidi, vidi. Vidi, vidi. Ugizi ga. Da. Ugizi ga. Jo. Pojedi ga. Pojedi ga. Pojedi ga. Šta mu radiš?